Stevan Mojsilović, tretja tekma državnega prvenstva, druga zmaga, tokrat v Kidričevem. Specifična tekma, predvsem zaradi tiste prekinitve na začetku srečanja in potem na koncu tudi uspešen zaključek in zmaga za 1:0. Pa ja bih volio da svaku utakmicu igramo u gostima, izgleda nam to više leži i da ostvarujemo pobjede od nekoliko utakmica. Većinu smo pobedili, bar od kad sam ja došao i proletao si ovdje u gostima. Sad, pa teška je svaka utakmica. Tako je ova danas, novi prvoligaš koji ima kvalitet, koji ima ovdje sjajne uslove, grupa školovnih igrača, ali mislim da smo zasluženo pobedili i da ono što smo prikazali celokupno, a posebno u drugom poluvremenu je bilo dovoljno bar za 1:0, a mislim da smo zaslužili ubedljiviju pobjedu. Dolgo časa ste lomili nasprotnika, predvsem na fizični pripravljenosti, ste bili močnejši in na koncu tudi tisti gol Balkovca, sicer morda nekoliko srečno, ampak zasluženo. Pa jeste, iz te zone izlazimo i u zonski presing i u presing i mislim da smo mnogo toga rešavali na protivničkoj polovini i na ovoj utakmici pokazali jedan novi kvalitet ove ekipe, a to je upravo taj presing i pritisak na protivnika i na kraju krajeva posle toga usledilo i nekoliko zaista lepih akcija, nekoliko dobrih šansi koje nismo iskoristili, ali ne treba gledati u zube. Pobjeda je pobjeda i bitno je da mi zaista imamo sadržaj igre, da igramo sve bolje i da evo na ovoj utakmici pokažemo i nešto novo osim one disciplinovane zone, a to je ovaj pressing koji ste tako dobro identifikovali. 3 tekme, 6 točk, zadovoljni? Nisam. Mislim da smo trebali imati svih 9 bodova, da smo i onu prošlu zaslužili, ali fudbal je to. Zaslužili smo i danas da pobedimo, pa da je moglo bude i 0:0, moglo bude i 3-4-0, smo na vreme dali golov ili kad smo imali šanse, tako i ono, promašili smo penal, promašili smo 3-400% šanse, bili apsolutno bolji, ali ne vredi plakati za onim što je bilo. Raduje me da iz utakmice u utakmicu igramo dobro, da eto, pokazujemo uvek nešto više i da zaista napredujemo kao ekipa, samim tim igrači napreduju pojedinačno. Hvala lepa in srečno. Hvala i vam.